Isto prednosno Serban Games Dimbi, danas idemo drugu epizodu Minecraft preživljavanja. Sad znate neke gore zombije, to znači... Ubiše mi Mitra gore. Mitre! Ubili mi Mitra, zombi. Ali su krepali ovi zombi, čuću da vas negdje voda. Ne. Pilni kuke kaču, Bog je mazo. Po majku vam vašu. Čekaj, znači ljudi. Trebam naći 3 metala. Čekaj, sad ću ja njima dol pokazati kako mu se dere ja. Što te do? Sad. To je jedan ugalj. Jedan ugalj. Sve mi znači trebao naći. Ja trebao naći 3 metala da bi ja napravio neku baštu. A me bašta treba. Pa treba jebi ga. Mora se. Nema spara. Mat će me ubiti. Ako nešto ne nađem do sutra. Boga. Ubit će me. Ne. Bolje da ne dolazim kući ako ne nađem. Neki metala, neki para. Bolje da ne dolazim. Rekao mi je. Ne dolazim kući. Dok ne nađeš ga. Ja ne smijem ljudi doći kući dok ja ne nađem metal. Ne smijem kaže nemoj da dolaze više kuće mi. I sad ja moram materu poslušat. Ne smijem doći treba. Vi znat kuće. Kaže da ne pare možete seliti. Ja evo kajem donje. Kad ona planila. Traži metal i pare. A ja. Metal. Pa rekao brate. Nema metala, nema. Jo udari sunus. Nema metala. Kajem ja nju nema metala. Možeš kaži šta da tu. Kaže da ne zlato, ako nema metala. Ako nema zlata. Jo ljudi. Mama, zajebava me ovaj virus. Ako nema zlata, gledaj, donesi mi. Ljudi, odakle sam ja ovo ispolio. Ne smijem biti u ovoj pećini. Ne znam dakle. Upće me mat. Au. Jo, ljudi, znam šta priča. Može se kako napraviti. Ne smijem dublje ići. Mogu sam nešto malo ići. Znači, kada na mene donesu ugalj ako nema šta. Evo metala. Sam 3 metala i dovolje menu. Znaš šta će mi 3 metala, valjda znate zašta će. Trebam za kantu 3 metala. Jo, ima 3, bjež odavde. Bjež, satrće me matera, ako bude znala gdje sam bio. Mama, eto mene, tu sam. Ona čovječ iznad mene. Ona kuća ispod me. Jakopa je ispod me. Evo kući tu. Evo me, evo napod. Kažu na me. No. Ako sam našao 3 metala, ulazu u kuću. Kada se ja njoj 3 metala. Kaj sad izađi s kući. Ko mati moja. Ne bi ja mati.
Čujem se malo ljudi, malo s materom, malo pričam. Što ste vidjeli, malo sutra. Nema. Kokama nećemo dati ništa. Ja sve hoću nešto napravim, ali zaboravim šta hoću. Znam šta trebam napraviti motku. Me liđa boli, a da vidite ljudi kak ja igram. Ležeć. Igram ležeć ljudi. Pa boli me krsta. Upće me mat. Šta ti hoće? Oca. Dođi babo. Dođi babi svome sine. Co? Još 2 vune. To sam trebam sad odlučiti gdje će mi biti bašća. Bašća će me biti. Makinjova, šta ćemo? Treba bašću neđe napraviti. Ja baš ovako. 1, 2, 3, 4, 5. I s druge strane 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ljudi. Či hoće biti onaj kaktus. Ovo će to biti. A ovo će biti lubenica. Sa šencu treba biti. Sad počeo što ovdje. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre. Ajmo marš. Joj, brate, ubit ću tablet. Slomću ga. Ne moram, nima slomću ga. Ja ne moram. Znaš kak je meni čovječe, kad ja ne imam. Mene nešto grize savjest moja. Znaš kako meni teško. Samo trenutak mi nešto ljudi. Ljudi, imamo se nešto u rat. Gdje sam na peć. Ljudi, samo za metal. Ja sam čuću, prepadaj mi, nesto mi. Neko nesto mi metal. Ubit će me mat. Neće imat čime kantu nositi. Joj se ljudi, ja probam. Neće imat vodu čime nositi. Kako kantu? Kantu ću nešto u kantu. Morva. Naći me na rušku. Neće moći ovako. Napravit će to ljepše neka. Ovo će. Opram lijep. Tu se traži. Tu. 1, 2, 3, 4 i 5. 4, 5. Evo ga lijepo. Ne znam kako mi treba kanti, jer mi je beskonačno izvor. Ako ne treba skanti. Nije se još negdje ustabila. Nema beskonačnog izvora, samo trebam 3 kante za beskonačan izvor. Jest. Evo ga beskonačan. Što me bombom nisi raznela ili na mi ne nanela. Sad samo čekam je ovo. Ovo ti. Izvor. Eto da vi malo ne vidite. Ne, eto vi. Ovo će biti onaj kokos. A kokos se ne može pucati. Vidi ovo. Kako sam da ovo sadi? Šta je? Ovo je lubencu, da je lubencu. Ne tamo sad lubencu.
5 puta trebam kliknuti. Znači 2, 3, 4. Još jednom. Eto slubenica. Gdje sam ja htio stavljati lubenice? Tu ne može. Jedino tu. Evo ću. Samo malo. Evo ljudi, ja valim šenku. I nisam ni skontao da ne snimam. Eto, možda tako se desi. Da ne skontam. Da ne snimam. Iako ovako nešto se zezam, hoću da snimam. Pa eto. Samo trenutak. Tako. Znači posadio sam. Ja sam to fino posadio. Sad ovo me sredina brine. To ne možeš posaditi. Tu nešto treba ovako. Možeš pšenicu posaditi. Jo, imam jednu dobru ideju. Samo. Čekajte. Tu. Gas. Tu sam te uraditi. I posadit ću pšenicu tu. To mi je najbolji izvor hrane. Pšenica. Eto gledaj. Tu sam ja nešto malo posadio. Ja mislim da je ovo sasvim dobro. Možda sad. Sljedeći put napravimo ovdje još raditi. I ljudi, to je bilo to što se tiče druge epizode Minecraft. Vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.